pomoć! Neko je ukrao Paunu Neko je vezao hobotnicu! Zebri ukrao pruge! Kad se u zoološkom vrtu zločin desi, svi krivca tražite. Ko je na pravom tragu uvek Sherlock jak. Sa njim je uvek Hermiona, slučaj nije lak. Ako zalutate, naći će vas Sherlock jak. Tomu Lula i Pelerina! Pažljivo sve posmatra i nije naivan. Ne možeš ga zavarati. Juriš na istinu. Sherlock jak. Sherlock jak! Da li ćete vi otkriti pre Sherlocka ko je sredio pandu? Pandin restoran je daleko najbolji u celom vrtu. Prvo bih uzeo ovsenu kašu sa vlašcem, onda maslačkov koren sa đumbirom i na kraju palačinku od lišajeva. Nikada nisam srela sladokusca poput tebe. Čini mi se da misliš samo o hrani. To je netačno. Da, imam dobar apetit, ali se savršeno obuzdavam. Zahvaljujući mom učitelju pravednom Peru, otporan sam na glad. Pa, dragi učeniče, proveo si ceo dan bez hrane. Kako se osjećaš? Savršeno. Znaš, je snažniji od tela. Mogu i po nekoliko dana da ne jedem i da živim samo na vodi, bez problema. Šta se ovdje dešava? Ma nije moguće. Mora da se šališ. Smirite se, prošle noći je grana baobaba pala na kuhinju restorana. Ko je sad taj baobab? To je drvo gorilo. O, pa šta je to? Restoran će biti zatvoren do daljnjeg. Žao mi je. Pa dobro, poješću nekoliko banana. Ti si glavni u zoološkom vrtu, Sherlocke. Trebalo bi da napraviš zapisnik o ovome. Tako je, ali... Šta će biti s ručkom? Gladan sam. Mislila sam da si rekao da si otporan na glad. I jesam. Ješću večeras ili sutra. Nije mi važno. Dužnost zove. Hajde da vidimo o čemu se radi. Kuhinja je ovamo. Za mnom. Imate problem sa podovima ovde. Da, mada nas više brine problem sa krovom. Pogledajte. Tomu Lula i Pelerina. Pogledat ću to drvo. Dobra ideja, Hermiona. Ja idem u kuhinju. Dobro jutro, šefe Panda. Došao sam da ispitam slučaj. Pa, nema mnogo šta da se kaže. Grana je pala usred noći. Polomila je sve po kuhinji, a sa kuhinjom i moj život. Ma daj, polomljeno posuđe se lako zameni. Posuđe nam je najmanji problem. Na to nas je navikao nilski konj, radio je na sudoperi. Divna osoba, ali bio je toliko smotan da smo morali da ga otpustimo. Svake nedelje smo kupovali novo posuđe. Najveći problem je šporet. Potrebne su nedelje da ga zamenimo. Kuvanje mi je sve. Šta ću sad da radim? O, ne brini se, jufkice moja. Malo ćemo da se odmaramo. To će nam svakako prijati. Sherlocke, dođi da vidiš nešto. Grana se nije slomila sama. Odsečena je. Sjajno zapažanje, Hermiona. Znači, ovo ipak nije nesreća, već zločin. Neko je želeo da vam uništi kuhinju. Potpuno smo nemoćni. O, mili moj, hajdemo kući. Sherlock će se pobrinuti za sve. Započnimo istragu, Hermiona. Oho! Zanimljivo. Ovamo, Sherlocke, pogledaj. Da. Kladim se da se ove merdevine savršeno uklapaju u ove rupe. Kao što bi moj učitelj pravedno Pero rekao, pogodak. Po položaju merdevine rekao bih da je granu sekao neko ko je levoruk. Obrati pažnju i na dubinu rupa od merdevina. Pomoći će nam da utvrdimo koliko je težak zločinac. Mislim da je vreme da ispitamo nilskog konja. Šef Panda nikome nije želeo zlo. Ko bi mogao da mu bude neprijatan? Suši kod hitrog rakuna. Samo naručite i stiže odmah. O, suši! Misliš li isto što i ja? Naravno. Uzet ću ponudu dana sa kalifornijskim rolnicama i... Mislim na osumnjičene, Sherlocke. To što je šef Panda zatvorio restoran daje šansu hitrom rakunu. Pa, u pravu si. Odlično zaključivanje. Savršeno. Hajde da ispitamo nilskog konja. Onda ćemo se pozabaviti hitrim rakunom. Sherlocke?
Ovo cveće je stvarno prelepo. Da, naravno da sam bio malo ljut kad sam dobio otkaz. Ali to mi je dalo šansu da otkrijem svoju pravu ljubav, drvodeljstvo. Imam zlatne ruke. Sada ću da vam pokažem. Hvala ti, nilski konju. Verovatno ćemo razgovarati malo kasnije. A sada, Hermiona, hajde da naručimo suši. Zar si toliko gladan? Čini mi se da ti ne kontroliše telo. Ma nije u tome stvar. Kad naručimo suši, Rakun će odmah doći i onda možemo sve da ga pitamo. Da, mislim da si ti gladan, samo ne želiš da priznaš. To nikako nije istina. Andina kuhinja je uništena, šta imam sa tim? To su lepe vesti za tvoj posao. Sad ćeš imati više mušterija. Da li me to optužujete za zločin? Znači o tome se radi, ništa suše za tebe. Samo da znaš, nije mi potrebno još mušterija, već ih imam i dovoljno. Zato vam neću reći arigato. Taj hitri Rakun je baš osetljiv. Da, trebalo je da nam ostavi suši. Sve smo vas ovde okupili da bismo ponovili šta se dogodilo. Nedostaje nam samo nilski konj. Tu sam, dolazim. Pusti mene, Šerloče. Hvala, gospođo Panda. Po ovome zaključujem da ste vas dvoje iste težine. Da. U redu, da vidimo šta se stvarno dogodilo. Nilski konju i Rakune, da li biste se popeli na merdevine i odsekli deo grane sa drveta? Dosta vremena sam izgubio. Mnogo dostava hrane me čeka. O, vidim da si levoruk. Pa šta, to ne znači da sam kriv, zar ne? Šefe Panda, kuda ćeš? Moje srculence i ja idemo na put, pa sam mislio da joj pripremim užinu. Izlet. Hermiona, verujem ti u potpunosti. Prepustit ću tebi da ovo dovršiš. Eto, mogu li da idem? Ne još, nismo završili sve što treba. To je to. O, moj mužić je spremio užinicu. Dakle, idete na odmor? Da, na gastronomsko krstarenje. I moj mužić će vratiti sve kilograme koje je izgubio posljednjih par godina. Da li je dosta smršao? Kako da ne? Što je restoran postajao bolji, to je on manje mislio na sebe. Pa, mislim da ne mogu. Zar ne umeš da presečeš granu? Pa, veoma mi je teško desnom rukom. Prosto ne mogu lepo da priđem. Dobro, možeš da siđeš. Ne snalaziš se dobro sa alatom. Snalazim se, to najviše volim. Razmišljao si o pletenju? Tada smo otvorili restoran. Prvo smo imali samo tezgu. Imali smo toliko mušterija da smo proširili posao. Ovo je restoran 3 godine kasnije. Moj muž još nije otišao na odmor. Od kad imamo restoran, moj muž sprema hranu za ostale, ali on ne jede. O, jadna moja kiflica. Odmor bi vam stvarno dobro došao. Šerloče, ovaj slučaj je teži nego što sam mislila. Mislim da je krivac levoruk. Nilski konj ima odgovarajuću težinu, ali je desnoruk. Rakun je levoruk, ali je suviše lak. Ili je desnoruk i optužen i koristio levu ruku za zločin, ili je levoruk i nosio tegove. Ne znam šta da mislim. Tvoj album, gospođo Panda. Hvala, Šerloče. O, vidim da si levoruka. Da, pa šta? Znaš da je u istrazi svaki detalj važan. Hermiona, ti si odlično istražila ovaj slučaj. I ja sad znam ko je zločinac. A vi, detektivi? Ako ste bili pažljivi, siguran sam da znate o kome se radi. Hajde da se podsjetimo zajedno. Tajanstveni kriminalac je uništio Pandinu kuhinju tako što je odsekao granu baobaba. Znamo da je levoruk i veoma težak.
Da li je to rakun, nilski konj ili neko treći? Slučaj je jednostavan. Rakune, ti si možda uništio pandinu kuhinju da bi mu preoteo mušterije, ali si i suviše lak za zločinca. Nilski konju, šef panda te je otpustio. Moguće je da si želeo da mu se osvetiš, ali si desnoruk, zar ne? Osim vas dvojce, ko bi još imao korist? Pošto je i šporet nastradao, šef panda sad mora da ide na odmor. I to je pravi motiv ovog zločina. Zar nije tako, gospođo panda? Jer zločinac si ti! Naravno, ti si levoruka i po težini odgovaraš opisu. Ti si ta koja je isekla granu prošle noći. Jeste, to sam bila ja, priznajem. Zar ti, moja mrvice? O da, iscrpljivao si se u toj kuhinji. Morala sam da nađem način da te natjeram da se malo odmoriš. Ne zameram ti. Oduvek si znala šta je najbolje za mene. Znaš da svaki zločin zaslužuje kaznu. Bićete proterani iz zoološkog vrta. Tokom trajanja vašeg odmora. Tako je, ljubav se ne sme kažnjavati. A sad krenite. Dok ste na putu, pobrinuću se za restoran. Hvala ti, Šerloče. Kako možemo da ti se zahvalimo? Zamolio bih vas za recept ovsene kaše s vlašcem. Ručak je spreman. Šerloče, ja sam mislila da ti možeš da odoliš hrani. I ja sam tako mislio, Hermiona. Ali ne brini, naručio sam ti suši. Uloge tumačili Marko Mrđenović, Jelena Stojiljković, Sofija Juričan, Lako Nikolić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Jasmina Andrić. Songove priredila Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.